Dobro veče, narode moj. Da kažem, pomaže Bog. Sad ćemo vidjeti koliko će nam Bog pomoći. Jer javi mi se ponovo prijatelj, ja kažem, iz jedne zemlje sa lošim informacijama. Pošto sam pre neki dan, koje je ispratio, pravio live koji je bio ozbiljan live. Neki ljudi su rekli, kaže, sprdam se, šalim se, pričam bajke, pričam neistine i sve ostalo, ali dobro, ja ne zameram ljudima, mi smo takvi ljudi. Svi na svetu imamo neke svoje misli, svako od nas drugčije razmišlja, nismo svi isti, što se kaže. Nije nam svima Bog dao istu glavu, istu pamet ili šta već, totalno nebitno. Mislim, neću da uopšte ulazim u to, ko je šta, kakav i ovakav, totalno više ne zanima. Mene samo zanima, pošto evo, svesni smo svega što se dešava u Francuskoj. Kontaktirao sam prijateljicu koja živi tamo, a i javljaju mi se ljudi koji su, da kažem, u Francuskoj. Francuzi sve više i više idu na vakcinaciju. Znači, da bi zadržali posao, da ne bi ostali gladni, oni zavrću rukav. Velika Britanija također, pazite, Brazil također. Još mnogo zemalja, dakle, se ljudi javljaju, dakle, mi ovaj prijatelj šalje informacije. E pa sad ću postaviti pitanje narodu u Srbiji. Totalno je nebitno koje ste vere, koje ste boje, koje su vam misli, šta mislite, šta hoćete, kako me gledate, šta smatrate, totalno me više ništa ne zanima. Ja sam ono jutro pozvao narod, jeste rano ujutru bilo, ali mi smo trebali izađemo na ulicu da iskažemo bunt, da pokažemo da se nismo uplašili, da ne želimo da se sklanjamo. Ja sam čekao narod 2,5 sata, mokar do gole kože, jer sam već 3-4 puta pokisao, prošao kroz one oblake preko mosta, ko zna kakve se otrove sam fasovao, ali nije bitno, totalno me ne zanima, da ću živjeti 1 minut, 2 minuta, 3, možda umrem ujutru, totalno mi nebitno. Samo hoću jednu stvar da kažem, narodu koji me gleda, koji me podržava, koji prati, koji razmišlja svojom glavom, ne misli tuđim glavama, nego je samostalan u svojoj glavi, nema podstanare. Braćo i sestre, prijatelji, prijateljice, kako god hoćete nazovite, mi smo u ozbiljnom problemu. Ja ne znam da li narod svestan problema, pričat ću malo otvoreno, pošto, kako kažu, blokirat će nalog. Ne, kuga se, totalno mi je nebitno. Ne kuga se i mene kao čovjeka, totalno mi to više nebitno. Svesni smo šta vakcine rade. Svako ko se vakciniše, neko umre odmah, neko dobije razne, ja kažem, posljedice od epilepsije, od nekih treskavica, okretanje glave, izokretanje usta, šta god, znači milion stvari se dešava. Jer sami proizvođači nisu svesni šta su napravili, mislim, svesni su oni koji su pokrenuli celu priču. Ne sad, to znači okačite mačku rep. Ja ne mogu da verujem da narod misli da su te vakcine dobre i da će dobro doneti čoveku. Meni je jako krivo što mi u Srbiji, evo, u 21. veku, nemamo ne opoziciju, nemamo neku svetlu tačku, neku osobu koja će da kaže, ja imam, lupiću sad, 10, 15, 100 miliona evra, dajem narodu, stajem iza naroda, pokrećem narod, mi to nemamo. Mi smo dovedeni na rub propasti, imamo jednopartijski sistem, imamo diktatora na vlasti, imamo čovjeka koji realno gledano, više nije čovjek, to je đavo u ljudskoj koži. Znači, sve ovo što se dešava, da vam kažem, braće i sestre, mi smo ga bukvalno najebali. Neko će reći da dižem paniku, a neće reći da RTS, javni medijski servis, skoro 2 godine diže paniku konstantno, da se vakcinišete, da primite njihove famozne bocke koje će vam pročistiti um, a ne smeju da izađu javno i da kažu koliko ljudi je zaista umrlo, koliko ljudi zaista umire od vakcina, ne od ove lažne pandemije, jer ona nikad nije ni postojala. Jer stopa smrtnosti od gripa svake godine je veća od običnog gripa nego od ove njihove izmišljene. To je samo, kako da kažem, generičko ime koje je generisano da se napravi nešto da bi vas ubedilo kao obične ljude da primite žig zveri. Pričali su, ja kažem, ljudi u prošlosti, mnogi ljudi koji su i vidoviti, ja kažem i naši oci, popovi, su pričali šta će se desiti u budućnosti.
Ja nisam ni bio svestan da ćemo mi na pragu, znači s 20. na 21. vek, da završimo, ja kažem, kao čovečanstvo i zaista da nestanemo. Ja ne znam da li ste vi svesni ovih reči što ja pričam. I voleo bi da su ljudi svesniji, da razumeju šta želim da podelim sa ljudima. Znači, ljudi, braće i sestre, ljudi masovno, zarad posla, zarad parčeta hleba, odlaze da prime vakcinu. Znači, te vakcine, sve komplet, ne pojedine, nemojte misliti sad Sputnik, ne znam, koja god više, muka mi da izgovaram njihova imena, sve su iste. Iz iste čorbe se kuvaju i predviđene su za sve ljude. Znači, nema izuzetaka. Mislim, ima izuzetaka za oni koji su povlašćeni, ja kažem, koji su dobili propusnicu za, ja kažem, njihov raj, a to je samo pakao. Jer neće njima dobro izaći sve ovo što su oni smislili. Meni je samo krivo što svakim danom gledam narod u čitavom svetu, izlazi na ulicu i bori se i, ja kažem, pokreće neku pozitivnu energiju. Znači, udružili su se i vakcinisani i nevakcinisani i izašli na ulice. Samo mi u Srbiji vodimo rat na društvenim mrežama. Ko je ovakav, ko je onakav, ko je s kim, ko je za koga. Eto, pozivam i te dostojne, pošto vidim, opet se promoviš, opet mi šalju gomilu poruka u inbox. Kaže, tebe gledaju ljudi, prikloni se nama. Pa me zove, neću da kažem koji tabor me sve zove, totalno me ne zanima. Ja samo hoću slobodu za svoj narod. Hoću slobodu za svoju porodicu. Hoću da živim život. Možda ne kao Bog, da imam sve na svetu. Ali hoću da, kad ustanem ujutru, bar da pojedem jaja, napravim prženice, ne da budem puno puta, ja kažem, gladan. To mi ne treba u životu. Znači, da radim poslove gde ću, da razmišljam da ću biti plaćen, pa neću ni to. Hoću sa svoje 34 godine, sa 24 godine staža, 10 pisanog i 14 nepisanog, da i konačno ja budem stalno zaposlen, da mogu da uzmem ne kredit, nego da odem u prodavnicu i kažem, pa dajte i meni na ličnu kartu da uzmem nešto. Nekad mi nešto treba da molim ljude, da pronalazim rešenja, da bi nešto uradio u svom životu. Ja ne znam, bre, narode, da li smo mi svesni, pa nije samo nama problem, ja kažem, sad ovaj koji imamo. Mi imamo problem koji vlada godinama. I uvek se uzdamo u neku tu priču što mene strašno boli. Da će doći neki spasitelj. Stalno čekamo nekog spasitelja. Stalno, kažem, molimo se Bogu. Ja se molim Bogu non stop. Ali mi od molitve samo dobijamo duhovno iscjeljenje. Da naša duša bude mirna. A nama problemi svi ostali ostaju na planeti. Znači, nije u pitanju samo Srbija. Pišu mi, ja kažem, braća i sestre i iz Makedonije, i iz, ne znam, iz, ja kažem, iz Slovenije, iz Hrvatske se javljaju ljudi, iz celog sveta. Kaže, brate, da li je moguće da je tolika empatija da toliko narod čuti? Meni je ovo prosto, ja ne znam šta je problem. Kaže, svi čekamo nešto da se desi. Pa dajte, ajde da uradimo, na primjer, lupiću sad. Padnete, povredite nogu. Pa ajde da pomognemo da ne povredite nogu. Ajde uradimo nešto konkretno. Mislim, ja ne znam šta je više problem, zaista. Iskreno vam kažem, ja ću večeras da ugasim i profil na Facebooku, i na YouTube kanal ću da ugasim totalno. Nestajem totalno. Ne želim više u životu ni da se upalim uživo. Ništa više ne želim. Muka mi je više od svega. Razni ljudi me prozivaju, kaže, nisi ovo uradio ono što si obećao. Pa dajte, bre, ljudi, pa ja stalno treba da šetam ovim gradom, da pozivam ljude. Ono, jutro snimam u 4 ujutru, ono me gledaju poslanici, ne narodni poslanici, gledaju, ne znam čemu se radi. Kao mi ne znamo šta se desilo. Ja prenosim uživo informaciju, niti ima policije u gradu, niti ima nekog da kaže, da priđe, brate, šta se dešava, što si ti ovde. Samo jedan čovjek koji je vozio taksi, koji me prati, je došao i kaže, brate, podržavam te. Pa dajte, braće i sestre, mislim, ja ne znam šta je problem. 7 i nešto hiljada pratilaca, 3,5 hiljade prijatelja. Imam 4,5 hiljade zahteva za prijateljstvo. Pa dajte, ajde, recite, sam ja lud. Ako jesam lud, stavite mi ludačku košulju, otirajte me u zatvor, gdje god hoćete. Evo opet, priključite se, pa ja ne mogu da verujem. Pa, ovo je show program. Ja ne kapiram
samo jednu stvar. Narode. Jer ja pričam japanski. Hoćete pričam kao ovaj žvalavi, da pričam na kineskom. Ancu, mincu, cincum, cancu. Ancu, mak, cincu, cancu, ramencu. Mislim, dajte, ja ne znam šta je problem. Znači, jeste vi svesni šta se dešava? Ljudi zarad 3000 dinara, koliko je dao, 30 evra, zavlače rukav. Ja odem na sajam, snimam ljude koji su došli da se bocnu, da se vakcinišu, ne razmišljaju glavom uopšte. Ja ne znam stvarno više života mi šta je problem. Znači, vi ne shvatate jedno. Francuska nestaje. Znači, masovno se vakcinišu. Velika Britanija, Engleska, masovno se vakcinišu. Evo informacije iz Brazila. Brazil se vakciniše. Švedska, koja uopšte nije imala nikakve mere, maksimalno idu ka tome. Oni već imaju čipove, mikročipove u rukama da bi ušli u fabriku, u firme. Rusija, koju svi podržavamo, volimo, dižemo nebesa, krstimo se, pravoslavno smo braća, odlaze u haos. Znači, kod njih je haos totalni. Neće da prime ni jednu drugu vakcinu, primaju Sputnik, osmog Putnika, koji je iz iste laboratorije napravljen kao i sve ostale. Prave se u Kini. Neko će reći, prave se u Rusiji. Ne, prave se u Kini. Evo, u Kini je trenutno haos. Poplave neviđene. Samo me zanima kako će sad isporuče ovaj kontingent koji treba da stigne u Srbiju. Pošto se očekuje na aerodromu, ja kažem avion. Ja ne znam da li ste vi narode svesni u kojom su mi problemi. Mi smo u haosu totalno. Znači, ja ne znam više šta da vam kažem. Evo, kažem vam otvoreno. Znači, javno kažem. Jebaće nas i uzduži popreko, a vi ćutite u kući. Pa ćutite, šta da vam kažem. Ja znam, kao došao taj trenutak, kad budu krenuli na moju porodicu, evo, sad javno kažem, neće proći dobro. Neće proći dobro. Neće poći samo oni, poći će mnogo ljudi. E, kad mnogo ljudi bude pošlo, e onda nek razmišljaju kako će ostatak naroda da razmišlja. Jer ovo više nije problem moj ni vaš, nego problem cele zemlje, znači cele Srbije. Znači, svi smo u problemu. Znači, oni su napravili super supicu, a mi svi treba da je probamo. E pa ne može. A vi sad, narode, razmislite da li ćete i dalje da sedite u kući i da čekate i da gledate na Facebooku da će se opaliti Marko Dujković ili ne znam više ko sve snima uživo, šta će reći i koje će informacije proslediti. Meni je samo drago što mi se javljaju ljudi koji imaju prave informacije. Ja znam da te informacije cure, ja kažem, iz raznih kuća. Ali cure zato što da bi nas kao narod u Srbiji podigli. Jer meni je krivo da gledam svesno danas, sutra, komšiju pored koji će se raspasti i umreti samo zato što je bio pametan, jer godinu i pol dana nije oboleo ni od kijavice, a odjednom je morao da se bocne da bi se zaštitio od ne znam čega. Znači, samo razmislite da li treba da izađemo na tu ulicu i da kažemo dosta je bilo. Meni nikakav problem nije. Ja imam šator spreman. Sad mogu da odem ispred Narodne skupštine, koju ja nazivam nenarodnom, jer ni više nije narodna. I da razapnem šator, ne na trotor, na sred ulice. I da ostanem koliko god je potrebno. Znam da će me skloniti, jer ja sam imao trn u oku. Ali uopšte me ne zanima. Samo vi razmislite da li hoćete da se probudite i da krenete da se borite. Pustite me priče, čekamo septembar, čekamo oktobar, mi nemamo mesece, mi imamo sate. Ja pre neki dan sam vam pričao ozbiljno i shvatio da sam očigledno pričao u vetar. Mali broj ljudi je shvatio, a veliki broj ljudi me pljuje. Kaže, dižeš paniku. Znate kako, da ja ne bi dizao više paniku, vi nađite drugi kanal, ja kažem, na ovom YouTube-u, Facebooku, šta god. I tamo gledajte šta gledate. Ja više neću ništa objavljivati. Martina, ako hoće, ja više ne želim. Dosta mi je više i preko glave. Ja se živ pokida, ne mogu da spavam noćima. Danas legnem sat vremena, sanjam ogroman špric koji mi ubrizgavaju u mozak, pa to mi ne treba. Znači, ja pričam srpski jezik. Izvinite, nisam možda najpametniji, najnačitaniji, pa imam, dešavaju mi se lapsusi i greške. Jer nemam tekst koji čitam, nemam bubice u ušima kao što imaju ovi, ja kažem, vlastodržci ovih robova,
bubice i dublere sa strane i spikere da im govore i da im čitaju tekstove, pa da oni prepričavaju. Ja ne prepričavam ništa, pričam iz ove glave, iz ove male lude glave. A vi razmislite, braćo i sestre, prijatelji, drugovi i ostatak ljudi, da li ćete se boriti ili ćete ćutati? Jer ćutanje je znak odobravanja. A vi kad ćutite, odobravate sve ono što planiraju. Znači imamo Nagasaki, Hirošimu, vreme, imamo spasonosne bocke, vakcine na sve strane, imamo lažnu priču na televiziji, imamo ocepljenje, ja kažem, dela srca, uzimamo i na Kosovo i Metohiju ispred nosa, čekam još samo da nam Vojvodinu ocepe, ali to će biti vrlo brzo, jer idu ka tome. Orban je lepo rekao Evropskoj uniji, ako vi, znači, mora da priznate Kosovo, mi tražimo Vojvodinu jer to je naše, tako da ostaće Beogradski pašaluk, staćemo pod jedan suncobran, jednu kišu, kišobran, da se sakrijemo od kiše, toliko će nas biti, a vi narode, razmišljajte. A ja ugasi profil Martina, ode ja u prošlost. Bilo šta bilo, narode, uživajte, razmišljajte kako je bilo možda lepo i kako bi bilo lepo da ste izašli na ulicu kad sam vas sve pozivao. Ja nisam pozivao na nasilje i na neke stvari koje uopšte nisu dobronamerne. Pozivao sam narod da pametno izađe i da razmišlja svojom glavom. Jer samo tako možemo da uradimo bilo šta. Ali očigledno narod nije shvatio i ne shvata ozbiljnost problema. Danas sam dobio video snimak od prijateljice iz Amerike, gde je porodica koja je primila Pfizer vakcinu, svoje šestomesečno dete je ubrizgalo Pfizer vakcinu da je spasio od nevidljivog neprijatelja. Beba je umrla. Meni je krivo što nisam skinuo taj snimak pa da ga podelim ovde na društvenim mrežama, pošto mi na televiziji u novinama imamo koljače sa sečenjem glavama i šta god, mislim, strašno da to deca gledaju. Ali očigledno mi nemamo više svetlu tačku i jako žalostno zbog toga. Narode, braće i sestre, ovo je moje posljednje obraćanje na društvenim mrežama, mene više nema. Zbogom, narode, živela Srbija, žive ovaj narod i shvatit ćete jednog dana težinu reči koje sam pričao. Zbogom, narode moj.